Veliki pozdrav svima je došli novi video klip na mom YouTube kanalu. U današnjem video klipu ću raditi pozdrave, to jest pozdravljat ću ljude kojima sam obećao pozdrave. Pre početka klipa želim da dam pozdrav mom drugu Željku Stanojevu, veliki pozdrav za tebe. Naime, ja sam prema 10 dana objavio klip gde sam rekao da ću u sljedećem klipu, znači klipu odmah posle toga raditi pozdrave. Ja to nisam uradio jer mi se računar pokvario i evo sada kada je došao sa popravke to mogu da snimim, tako da možemo da pređemo odmah na te pozdrave. Cilj da biste dobili pozdrav morali ste subujete kanal Alkaduri, tako da svi vi koji ste subili sada će dobiti pozdrav. Nemanja HD dobio jedan veliki pozdrav, uskoro ide reklama za njega, zatim pozdrav za Mastercrafta, sljedeći pozdrav ide za Stefan Show YouTube, zatim posle toga ide pozdrav za JT bez lica, posle toga zatim ide pozdrav za Drawing Gameplays, zatim pozdrav za Boka MNE, pozdrav za Nele Gaminga i pozdrav za Mada na YouTube, onda pozdrav za Napaljanog konja, čudno ime za kanal, ali dobro, pozdrav za kanal The Inflix, znači sljedeći pozdrav ide za Matko YouTube, zatim za Duxera CG, zatim za Lukas Ideas i za IMT Zupčević. Znači to bi bilo to što se tiče ljudi ovih pozdrava. Ovaj klip je bio malo kraći pošto niste baš svi htjeli pozdravi, niste svi unijeli baš komentare, više pisalo da želite reklame, zašto nećeš da me reklamiraš, želim reklamu PLZ, može reklama i tako dalje, nego da želite pozdrave. Tako to bi bilo to što se tiče ovog video klipa. Ako vam se video obavezno ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u nekog od narednih klipova. Hvala na ogromnoj podršci, peace out i veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem klipu, ljudi.